dječko, malo si prejadna. Znači, noni! Ja, ja. Look at this dude. Wait till you see the... No, no, no. Ja Balkanac Medellin i sa kim svoj plejni dim. Bandi vera Medellin, gaz gaz jacuzin. Ja Balkanac Medellin i sa kim svoj plejni dim. Bandi vera Medellin, gaz gaz jacuzin. A da, tu su mi, daj mi taj papir. Hvala. Dobar dan. Ja sam došao da podignem novac i da vidim jedan paket mi nije dostavljen. A nije, ovako, gledajte. Znači, ja preživljavam sa vašim kuririma nešto strašno. Znači, čovjek da mi dođe kući, neće mi sačak ispred kuće, ja da mu kažem da skrenem, da se oblačim, goliš, on pobegne. I onda ga zovem i kaže mi, šta mi rekao? Počeo da se smeje i kaže, a pare tek sutra, kažem dobro. Sad, poslao sam bio paket, dva paketa, jedan paket ostavljen, drugi nije, trebao da stignu u Bajinu Baštu. Čovjek me sad zvao, imam da čovjek zaredi novac. Poslao sam u prozor, nije mu dostavljen, kaže, nije ni poruku dobio. Da, što se tiče drugih centara, ne mogu. Da. Ovo pišem za na srce. Da. Znači, zakonirat ću korporati prezimu za... Ne, to sam ja rešio, ja se izvinjam, ja ću doći bolje da podignem novac, nego onda me zeze i bolje njemu i meni. Nego šta me sa sada problem? Ovo što ti se vratio. Se da. To je jutro kada je mene povedala hvala za novac, već ti doći. Taj isti paket mi isto dao kurir da ti dosteka već dolazi mm-hmm. po pare, da ti ja to mm-hmm. dobro. Svoj je paket koji verovatno ja ne znam šta je unutra, ne znam ti si stavljeno prozor, da. Prozor, ne znam. Da. U suštini to se vratilo da. I to možeš ti da podigaš. I sad je moram da platim poštarinu na to, tako? Prozor. Mene zanima, ako sam ja poslao ovom čovjeku novac, zašto on nije dobio ni poruku? Evo, znači, gospodine, ne bi vas lagao. Ja... Čekaj, šta? Ne razumijem, čekaj sad. Ko nije dobio poruku? Gospodin koji je trebao ovaj paket da dobije, nije dobro. Bio ni obavešten. Njemu je kuća, njemu, on ima... Dobro, da svaki, gledaj, za svaki vid nekog problema van ovog zrenjskog centra. Znači, mi možemo ti pomogati ovde za zrenjski centar. Van zrenjskog centra imaš call centar 011 6 35 30. Tamo pozoveš, javit će ti se neka devojaka koja radi u call centru i objasniš joj svoj problem koji si ti ima. Ja sam zvao gospodine 10 puta, 10 puta su me snimao, sam sve sam snimio, 10 puta me stave na čekanje, 10 puta mi kažu prebacimo te na drugu liniju, ne znam šta da mi kažu. Jer ja mislim da su oni pogrešili. Jer prvi put kad sam dao informacije ovde, devojka koja je upisivala tamo podatke, sve pogrešno upisala, onda je ova žena, hvala njoj, što mi izlazila u susret, ona je došla i sve popravila i rekla je, pa Bože, šta je ovo, ništa nije dobro. Nisam dobio ni papir. Tako da ću ovo ostaviti. Ne znam, ja ovo mogu da radim odricanje, znači da jednostavno ti nećeš da preuzmeš ovaj paket i da to odradim odricanje, to ide za Beograd i... Samo mi dajte ovaj novac. Okej, samo da te pitam. Koliko može paket da ostane kod vas? To sam baš te da ti kažem. Znači, kad bi ti mislio da preuzmeš ovaj paket? To ću vidjeti i razmisliš da ću ostati preuzmeš. Dobro, ako nećeš da preuzmeš, znači, u toku sutrašnjeg dana nam javi da bi ja to mogla da uradim odricanje. Jer ja ne sam ovaj paket držam ti više od dva dana ovde kod nas. Dobro. E, samo zbog toga. A novac ću ti dati nam. Sve to stoje, ali meni kad dođe čovjek i kaže da nije dobio poruku, da nije dobio paket, da nije mu niko ništa javio, ja to ne razumem. Zašto onda ja da plaćam poštarinu? Ja mogu da vam pokažem poruke, mogu da vam, čovjeku ne ide u lug da me laže, njemu je trebalo. Kaže, ništa mi nije stizalo, a baš mi je trebalo da završim posao. Znači moraš vidjeti to sa njima, ja mogu ti dam broj pošiljke, da indikter... Ne, imam broj pošiljke, dobio sam to. Onda što se to tiče, to smo rekli, znači za sve dalje ćeš snimati. E, a što se tiče ovog našeg novca, ti si na ime koje... Aleksandar, informacije... Ovdje ćeš popisati, dobro. Ovdje, a ispod stavlja koji će kada. Da, znam. E, ovo kad mi donosi taj kurir, on dođi i novac zna kome hoće. Ne znam zašto mene zove, onda daje moj novac drugome, to je nešto ja nisam još vidio. Gde više s njim da se zezam?
da on mene gazi kombijan da voziš, bože, bože. Rekao da ga jurim sad po zelenom polju, da treba mi papir što sam slao paket, ja to mogu da dobijem. Jer ja ni, vaša koleginica mi uopšte nije dala. Ili neke informacije, slao sam 14. Čisto podatke na koje sam ja slao, da ja tom čovjeku pokažem, jer imate možda neki... Evo ovako. Čisto da mogu čovjeku reći, ja pokažem da nisam ja zgrešio ništa, da... A na sajtu vam piše da je još Užice. E sad me samo zanima na kojoj adresu je upisano da je paket. A broj telefona? Broj telefona je 046-87-23. E, to je greška, vidite. Tako. Ovdje je to. Znači vidite da nije moja greška. 46-6. Ja dva puta dajem podatke, dva puta ne budu dobri. Zato nije ni obavešteno. A to sam teo da proverim. Da? Vidite ovo crevo? Vidim. Ovo prvo ne sme da bude tako. Savijeno. Vidite, savijeno je i on ne može da uzme gorivo koliko mu treba. Razumete, to je prvo. Evo ja ovde nosetim da ima prostor. On se muči da uzima gorivo. Drugo, ovaj filter što vidite ovde. Da. Jel vidite dokle je gorivo? Vidite. Ovo je natisnuto ono. Jel vidite ovo? Pa ne mogu znači, da vidim ni od vaše ruke. Evo, vidite gorivo? Uh-huh. Evo, od ovde. On, ako odavde bi trebalo, on odavde ne vraća gorivo. On odavde uzima gorivo. Karburator. Evo ga gas. Jest. Evo ga gas. Da. Znači, ovaj filter, ja mislim, ako on odavde ne vraća gorivo, onda on odavde uzima gorivo, ali kako uzima gorivo ako je crevo? Crevo je savinuto. Gde sipate vi gorivo ovaj auto, napred? Da. Da, to je dovod gorivo, onda jeste, da. Odavde dolazi gorivo. Ovo ne može ovako da bude. Ovo treba da bude, ovaj filter treba obrnuto da stoji. Ovo crevo treba da bude duže, da ovaj filter dođe, evo ovako. Evo ovako, razumete? Ali ovo treba još dole da ide. Da on može da vuče gorivo, jer on kad stoji sad ovde ovako, on ne može da vuče gorivo. Ja mislim da je pukla ta cijev ovdje tu. Zato je došlo do tog problema. Znači što vidiš kak je savito. A to crijevo ti može... Užem da skontam fiću, da to je staro jako moj otac. Ne, dok ti skontaš fiću, ja sam već gledala više puta. Ne, ili imate jedan ovaj šraciger? Ništa. Nemate ništa. To sam da vidim... Ali... Membrana je sada menjana, sada pre 2-3 dana je menjana i navodno stavljeno novo, duplo nešto da... Šta je dirano? Pokažite mi šta je dirano. Molim? Koji deo je diran? Ovaj. Dobro. Tu je membrana. Dobro. Ovaj, i kupila sam membranu i onda je on rekao, stavio je valjda i tu staru i novu. I staru i tako... novu. To je staru i novu. Koliko ja vidim, koliko meni izgleda po lozgi. Pošto je tu malo vlažilo i bila je sumnja da on tu pušta benzin. E pa nisam bez veze rekao je li gorivo ili struja nešto, zato što da ova žica, ova tu, ta žica ne bi smjela biti savita, ona bi trebala biti ravna. Zato. Nisam bez veze rekao, može biti bilo koja žica ispravna ovako na prvo, ali iznutra ne mora značiti da je ona ispravna. Dobro, ljubavi, znači to što ti pričaš je nešto drugo, ali ovo ne može ovako da stoji. Znam da ne može, ali ne možeš niti popraviti zato što nemaš alata. To kao broj 1. Kao broj 2 i da hoćeš popraviti, prvo moraš podići ovo. Znači, podići cijeli auto da možeš doći do donjeg dijela. Nije sam gornji dio, ima i donji dio. Mene sad samo zanima odakle dolazi gorivo. Ako on vraća ovde gorivo nazad, preko ovog filtera, onda nije to problem. Razumeš? Svećica... Gorivo dolazi sa prednje strane. Stanite samo malo. To znam, to ja znam. Ali ja vidim da ova žica nije dobro napravljena, da ova žica tu. Vi nemate ključ za svećicu da izvadimo, da vidimo da li baca varnicu? Nemam ništa. A probajte sada, sad sam... Čekaj, šta je ovo? Ostavi to, neki čep, pusti to. Ajde probajte opet da zaverglate, sad kad sam malo
struju. Cimno. Ako slučajno upali, vi spuštajte ovo, ja krećem da... Jasno mi je, samo sekundu da ga ja gurnem nazad za svaki slučaj, da ga ne pali to odmah ispred ovog. Da mi gurnemo, svaki sreće ga gurnem nazad, ako slučajno krene auto. Evo, tako, krene i ide samo. Čekaj, nemoj da ga gura, stane, ej! Znate što gdje treba? Sa strane se pali. Ne, a ovdje? Dugme, da, da. Jeste našli dugme? Ne. Je li ovo crveno dugme? Ne. Je li upalio? A? Jeste? E sad što mi gasom napravili. Da stignem do bašte. Šta mi je sa gasom? Je li ovo gas? Da. Aha. Ok, spusti haubu, ćete da vam okrenem sam. Ne, njega samo ja umem da voziš. Samo da vam okrenem da nudarim u ovaj ovdje. Nema veze, nema veze. Ali on odmah upali. Pa sada, sada. On upali s prve. Jeste, tako je meni kad sam krenula s pašte. Ja držim, čujem Anasar, on upao, ovo je dobar motor. Pa šta onda bilo? Šta je dobro? A svećica? Svećica, onaj kabal. Mislim da je on bio, nije bio dobro gurnut, da je ispojili nešto, nije imao kontakt, njega sam sad izvadio, vratio, udario sam malo pumpu, malo, pokazat ću vam što sam uradio, pa vi možete to da uradite ako opet bude problem. Ste mi dali da se provozam, kako što išla si? 40-godišnjim pričom. Ja u priču imam u Zagrebu, ali onaj bijeli, stari. Stari, on je bijeli. A katanac, ne, katanac nema. Da zatvorimo haubu nazad. Nećete. Dobro, znači dirao sam kabel gdje je svećica, udario sam malo pumpu. Ček. Znači šta ste radili, kabel gdje se, no da, dobro vidim. Da, znači struja, je, znači tu ovu jednu što je, na ovu stranu. U starom piću ima 6. Nema 4 brzine. Ne, 4 brzine ovdje ima. Je li ima i nacrtan? Ima. Nema. To ima 4 i to je to. Je li ima rikverc, ima? Ima rikverc, ima ti sve kaj si mi. Ling long gume, to ovi Kinezi. Pa nema više guma, ne igrajte se čoveče. Imam jednu kilavu rezervnu, sad sam nedavno menjala, ma sam... Radi. Radi, ja ne čuje se. Jako gas nekako mi je čudan, ne mogu duvatim. Samo vi znate. Ba sad vidim kako ćete vi da krenu, ja ne znam. Da dođete tehnički, oni kažu vi ste umetnik. A ja bila stvarno muzičar, profesor muzike. Ja rekam, on misli, kako se poznao me. Kaže, samo vi umete ovo da vozite. Evo, ovo će da bude video na YouTube-u. Eto, sasvim slučajno, evo, veliki pozdrav za gospođu iz Zrenjanina koja vozi ovog Fiću. Kako vam ime? Mira, meni Aleksandar, drago mi je. Moj brat Aleksandar, hvala vam velika. Nema na čemu, svako dobro.
za vodu sam pomaknula prema gore, a ne prema dole. Treba da stoji na gore. Koliko je star? Godinu i po samo. Wow. I šmalac. A čime ga hraniš? Granulama. Samo granulama? On je na dijeti, jadan od kad se rodio. A on je šta, ima neki problem sa kilažom ne, ili? Ne, ali su takvi. To je takva vrsta. Crcanog. Oni kako taj zove, kao mi Jerry pa? Da. Aha. Ona je izgubila onako, eto je taj. To a da, ali ja sam vidio ovako, ali nisu bili tako debeli, imali zato su... Zato što ovo je manja, je mala pravi, vrsta. On je pravi. Ovo je manja vrsta. Imaš veliku vrstu, imaš i manju, imaš i srednju vrstu. Kako je ovo? Žile. Žile, gdje si sakrio ovdje? Njego je to da ližeš. Da ližeš. Ali iza, gdje je ovo? Vrlo ti se piški onako je. Žile? Žile! Diki! Odiši, djevečko, lepi! Joj, koje on nosi! Imaš manjeli šapa pružeš! Šapa pružeš! Ja, sladak je. Joj, mađa! Mađa! Sad mi mi ne kusim. Joj, mađa! Koliko ima kila? 36. Sladak je. Tak, pase. Mamo. Mađo. Puša. Ja, puša. Ej, dječko, malo si prejak zame. Sad si gotova. Ja. Po stomaku si ga stisnula. Nisam ga postala. Nema veze. Ma nema veze, navik. Jao, baš mi sad... Nema. Jao, pa nema ništa da ti dam. Tamo za video. Da tu će da baciš, ne, to kući nosi. Nema veze. Imaš nešto? Maj, oj. Najman. Ja sam baš bez veze. Maj, oj, nema veze. Žile, šta si mi radio? Sad ću to normalno. Šta znam, ali baš to. Žile, bre, to znaš da radi. A ne, zašto si isporačio, jer ga je ona primila ovdje za stomak i stisnula se. Nisam ga primila za stomak, nego za šape. Joj, zvi, ovo sada ti važim. Evo, okej. Navika na sve. To, Žile. Isporačio na ovu, pa. Žile, bre. Nema veze. Maška je, već sam se navikla, nije meni ovo prvi bude tako mene par kad prijem za prve šape. Ma da, nisi ti kriv, nisi. Samo kad puno jedeš ti ne znaš sad.